postaje ozbiljno ovo sa migrantima. Napraviše haos i razdor među državama, Evropska unija, koja treba da na plećima nosi najveću odgovornost, mudruje i odugovlači sa rešenjem. Zato što nešto kalkuliše, ili zato što ne zna šta da radi, ili zato što je baš briga, ne bih znala da vam kažem, ali sumnjiva mi je to rabota. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio da je, ukoliko u narednih 30 sati, a oni već ističu, ne bude postignut dogovor sa Hrvatskom, vlada Srbije priprema paket mera za sopstvenu odbranu i odbranu svojih ekonomskih interesa. Snizi ton i šaraj malo, poručuje hrvatski premijer Zoran Milanović Beogradu i našem premijeru. Duhovit momak, vidi se da mu je poreklo srpsko. A srpski premijer odgovara evropejski, da ne razume šta je pisac hteo da kaže. Šta će biti, vidjet ćemo vrlo brzo. Hoće li neko sniziti ton? Hoće li onaj drugi razumeti šta prvi kaže? Ili će se i nadalje prepucavati preko medija dok se izbeglice množe matematičkom progresijom? Ja ne znam, slab sam matematičar. Umeđu vremenu Srbija zbog zatvorenih granica prema Hrvatskoj robne tokove preusmerava ka Rumuniji i Bugarskoj. Pa nije samo hrvatski premijer Milanović mangup. Umemo i mi da se mangupiramo. Za to vreme ministri unutrašnjih poslova i pravde Evropske unije u Briselu velikom većinom glasova država članica usvojili rezoluciju o preraspodeli izbeglica među državama članicama EU. Danas će se o tome ponovo razgovarati u Briselu, verovatno i sutra i narednih dana, a izbeglice se, kao što rekoh, množe matematičkom progresijom. Ministar unutrašnjih poslova Hrvatske Ranko Ostojić prvi je napustio sastanak ministara Evropske unije u Briselu na kojem se raspravljalo o izbegličkoj krizi. Ne može, kaže, da sluša koje se sve tamo, da ne kažem šta, ne čuju. Spomenuo je i našeg ministra Aleksandra Vulina, za koga kaže da mu treba 100% verovati. On je sličan Andriji Hebrangu. Nikad ne laže, samo ponekad ne govori istinu. Zar me mislite uveriti da 30.000 ljudi u organizovanim konvojima bez policijske kontrole dolazi na granicu s Hrvatskom, a na Horgošu zanimljivo nema nikoga? To je sve dogovorena igra između Srbije i Mađarske, rekao je Ostojić. Dokle će Hrvatska da izmišlja teorije zavere u kojima je glavni akter Srbija? A da nas ostavi malo na miru, da danemo dušom ili neka malo prošara, što reče hrvatski premijer Milanović. Poslanici radikalnog opozicionog pokreta Samoopredeljenje u kosovskom parlamentu gađali premijera Isu Mustafu jajima. Iznervirali se, kažu, jer Mustafa ponovo laže građane o sporazumima iz Brisela, a poslanike tretira kao nepismene građane. Šteta za jaja, skupa su. Radnici javnokomunalnog preduzeća Medijana najavili štrajk upozorenja jer se protive odluci gradskog veća da im se pripoji deo Gorice. A što? Pa samo se lesi vraća kući, ništa drugo. Što su takvi nemilosrdni prema svojoj deci? Doduše, deca se umeđu vremenu razmnožila, ali šta ćeš? Takav je život. Jedan od najvećih britanskih poslodavaca po broju zapošljavanja fakultetski obrazovanih kadrova, konsultantska kompanija Ernst & Young, najavio je da više neće tražiti stručnu spremu u molbama za posao, jer, kako kažu, nema dokaza da je uspeh na fakultetu povezan s karijernim dometima kasnije u životu. Različite nivoe ocena sa studija zamenit će otvorene mogućnosti za talentovane pojedince, ma odakle da dolaze. Nove zaposlene biraće prema posebnom sistemu procene u kojem će obilno koristiti internet. I dalje će uzimati u obzir akademske kvalifikacije, ali one više neće biti barijera za briljantne mlade ljude koji ih nemaju. Tu bi novi talas naših visokoobrazovanih ljudi načisto propao. Em im kupljene diplome ne bi bile uvažene, a tolike su pare dali za njih, em ništa u životu ne umeju da rade. Talenat neću ni da spominjem. Valjda će se danas nešto lepo dogoditi. Ako ništa drugo, bit će lepo vreme. Sve ostalo ostaje isto, ali na to smo navikli.